Recite nam, kakva je situacija kada je reč o protivgradnoj zaštiti na našem području? Da, to nije u ingerenciji lokalne samouprave, to je to protivgradna zaštita postoji u posebno odeljenje koje se time bavi. Po našim saznanjima koje mi imamo, na našem terenu ovdje imamo 10 protivgradne stanice, od toga su rade samo 6, 4 ne rade. Ima oko 30 pa nešto, možda i malo više raketa i spremni su da deluju po pozadini i po nadzirima koje dobiju iz centra. Prema vašim saznanjima, da li je to dovoljno da se naše područje zaštiti? Pa ja lično mislim da nije, da je 10 da, ali kad rade sve 10 i kad imamo 50-60 raketa na našoj teritoriji, međutim, došlo je do nekog spora, mi smo imali razgovora sa njima šta se to dešavalo, zbog čega u četiri stanice ne rade. Problem je u strelcima. Znate da je zakon onemogućio lokalnu samoupravu, mi smo ranije plaćali strelce, davali smo određenu sumu novca da ono što oni obavljaju, međutim, došlo je do promene zakona i sad kada bi sklopili neki ugovor sa strelcima, automatski bi i povećao broj radnika u lokalnoj samoupravi kod nas, što bi kršili zakon. Normalno, a kad kršimo zakon, mora smo se opasti posledice. Zbog toga se to desilo. Znači, mi možemo da napravimo pristupni put do te stanice, možemo da uredimo stanicu, ono je sporno, ali ne možemo da plaćamo strelce. To zapravo znači, drugim rečima, da je lokalna samouprava zainteresovana da se da u pravom smislu funkcioniše protivgradna zaštita, ali ste eto na neki način praktično ometeni u tome. Vi ste sve rekli, kako onda rešite? To je tačno. Kako onda rešite ovaj problem? Pa ja mislim da će to rešiti s ukidanjem zabrane zapošljavanja. Ukidanjem zabrane zapošljavanja, onda ćemo moći da radimo na taj način da plaćamo na ljude koji smo ranije plaćali na isti način kao pre toga. No, sada smo stvarno ne mogući to da radimo i mi smo ograničili broj radnika. Za svako radno mesto moramo da dobijemo saglasnost Ministarstva finansije. Znate da to teško ima, ide, ali u najavi da će od nove godine taj zakon prestati da važi, da ta uredba i da ćemo normalno po potrebi, a mi stvarno imamo potrebe u lokalnom samoupravi za radnicima, da angažujemo i te strance. Ovo je problem zapravo ne samo naše lokalne samouprave, nego svih u Srbiji. Tako je. I često se apeluje da se ovaj problem reši, ali eto ne rešava se na valjan način. Znate šta, mi smo zainteresovani, to su naši ljudi, naši sugrađani. Ja živim na selu i meni se dešava ono što ne daj Bože nikome se desi, da padne grada, ubije ono, sve što se zasadi da se uništi i nikom nije prijetno. Normalno i nema lokalne samouprave nije prijetno. I nadam se, ja ponovno ponavljam i apelujem na državu da svojim merama doprinese time da omogućimo pirotskim seljacima i na svim građanima Pirota, meštanima okolnih sela da budu zaštićeni od vremenske nepogode.